Dajte ćemo ovo da objasnite. Ljudi koji žive ovde dole u Suterenu su prigovarali. Bili su tu, bili ste vi, tu je bio neko iz komunalca. Šta ste odlučili, kako se rešiti njihov problem? Pa gledajte, tu problema u principu nema. Ovo su javne površine, one su bile, da kažem, nepropisno građene do sada. Mi smo projektom morali da obuhvatimo, naravno, parcele onakve kakve jesu, dakle ovo su parcele u vlasništvu grada Pirota i projekat je obuhvatio sve, no ne možemo mi raditi projekat ovaj delimično tamo, delimično ovde, znači radi se naravno parcele u celosti. Koliko ja znam, inspekcija gradske dala rešenja se sve nelegalne, svi nelegalni objekti, ograde i šta ja znam, sve ukloni. I tu, dakle, bi trebala priča da se završi, ali s obzirom da znate kako mi ipak se trudimo da i grad i mi iz prežeća koje razumete, ove se bavaju postom, pokušavamo da ipak nađemo neka prelazna i rešenja koja bi zavoljela sve strane. Mi smo, kao što ste rekli, prošle je bili ovde sa predstavnicima komunalca, bio je tu direktor komunalca, ljudi iz Zelenila, bio je tu i načelnik odeljenja gradske uprave, ja sa mojim saradnicima i pokušavamo da nađemo neko rešenje koje bi regulisalo ovaj, da kažemo, uslovno rečeno problem na jedinstven način, dakle, zasadom nekih kultura, da li bi to bilo živo ograde ili neke druge ovaj, drveća iz programa komunalca, to je već na njima da odluče, koja bi praktično stvorila jedan, tako kažemo, živi tampon, zid, da, tampon između ovaj, ovih površina i stambenih objekata i mislim smo na putu da pronađemo takvo rešenje koje će zadovoljiti sve strane. Inače, kažem, vidite da se ovde radi intenzivno, radi se 5000 kvadrata. Ne, o tome ćemo pričati, samo da pogledamo. Da. Ovde ovim ljudima se nekada izašlo u susret, i vidite kako je obrađeno ovo tu, a ovde je drugačije, jednoga čovek sedi, da li je ono terasa ili ne znam šta je, on je odmah napolje. Nije se izašlo, ovde su skloništa, pa je ta ovaj, površina izdignuta i ta ograda koja je ovde, i ona je takođe nelegalna, tako kažem, i rešenja su podeljena svima, dakle, svi su trebali da postupili po tom rešenju, neki su postupili, neki nisu, i zbog toga pokušavamo da taj problem rešimo na jedinstven način, da ne bi ovi koji su postupili po rešenju ispalo da su radili nepotrebno. Dakle, pokušavamo, kažem, da nađemo jedinstveno rešenje.